Tu je gospodin Milovan Dretelj. Ja zamolim našeg Tonca slobodno da dođe da mu namesti. Nema problema, ovo je demistifikovana televizija do kraja. Mislim, vi znate sami da iz ovde spravice ne možemo da se čujemo. Gospodin Milovan Dretelj je uspio da se probije kroz beogradsku gužvu i da stigne do nas. Evo ga naš dragi prijatelj. Za sekund, šalim se, moram da nađem. Da, nije mi. Naćemo neko logično objašnjenje. Dakle, u svakom slučaju, evo sad ćemo za sekund moći lepo da se čujemo. E, tako to ide, vidite, kada se ovde mi skupimo. Moramo malo i da se opremimo. Znate, da se malo ozvučimo, da bismo se čuli. I sada, zvanično, dobar dan, dobro došao. Milovan Drecun, dakle, dragi gost sa kojim ćemo pričati o malo drugačijim... A naše ovo ozvučenje ide ono, a mene ako se za dan bezbednosti, sete. Ako ne, to je bila moja građanska dužnost. Je tako? Da. Kako ste? Pa... Neozbiljno. Obično vas pitamo kako su drugi, a sada pitam ja vas kako ste vi, gospodine Milovane Drecunu. Ne treba kvariti. Uvek može bolje. Radimo da bude bolje. Svako se nada ličnom boljitku. Dobro je dok postoji nada. Ne postoji? Da. Problema, obaveza, loše energije oko vas. Toga će uvek biti. Pa evo gledamo u štampu. Danas smo malo pričali o tome. Šta je štampa, štampa? Štampa je štampa, ali pričali smo danas u prvom delu ove emisije o velikim srpskim industrijalcima poput Vlade Mitića, poput Vajferta, Čeha, ne veze, ali radi ovde, pa Bajlonija, pa tako dalje, tako dalje. Pa smo nekako došli do toga da su svi oni na neki način nagrađeni za svoj trud i za uzdizanje ove zemlje privredno, pa i na svaki drugi način nagrađeni užasnim nekim represalijama. Vladi Mitiću je bilo zabranjeno da ima bilo kako ljudsko dostojanstvo posle svega što je učinio za ovu ovde zemlju, ali, Bože moj, tako to neko ide. Pa sam onda napravio jednu paralelu i rekao sam, gospodin koji je ovde bio gost, Vlada Delić, kaže, dobro, kaže, ta su vremena za nama. Rekao, da li su? A da li su? Da li mi danas one koji danonoćno rade i ne mere da li su spavali, nisu spavali, da su čas na jednom kraju svijeta, čas na drugom, pa kao zbog svojeg ličnog provoda, da li su ili bi neki želi da ih omalovaže, ponize i tako dalje. Jer ovde nije stvar samo o oduzimanju lične imovine, nego stvar o poniženju. E, dobro, sad, poenta ovog filozofskog traktata je... Šta? Ne, ja pitam, da li se ceni rad u Srbiji? Ništa, ja sam imao svoj. Ne, bilo je inspirativno. Ja se dopalo? Da, i stil je bio ovako veoma upečatljiv. Ja njega obožavam. Malo viši ton, ali... Ja sam ovako... Da, u svakom slučaju mislim da ono... Šta? Da i dalje nije... U Srbiji je na dovoljan način vrednovan rad. Znate, sve nešto kao da se pribojavamo da mnogo radimo. Mada se i sad vrste rada menjaju. Dobro, ajde sad ovako ću da preformulišem sve ovo. Ajde. Ovo je filozofski traktat. Da prevedem razumljiv jezik, može? Da. Da li rad koji se kod nas ne vredne kako treba, jedna od formula da se postigne neka vrsta stabilnosti. Jer ako smo zaista jaki, ako smo u tom smislu smireni, mirni, što vi kažete, gospodine Drecun, sa nadom, da li na taj neki način onda širimo mir i dalje van granica Srbije, da li to može da se reflektuje na odnose u regionu, da li to dalje može da se reflektuje na odnose u Evropi, pa hajmo najdalje i u svetu. Pa dalje od sveta nema. Ima. Ako imate dokaz da ima vanzemaljaca... Nemam dokaz, ali... A ulazimo u treću sferu. Ovo je drugi deo vašeg filozofskog traktata danas, ali mislim... Ja ne znam, danas ovo dan za neozbiljne goste. Možda bi onda bilo bolje nešto da ti budeš gost u nekoj emisiji. A ja te... I da razvijaš... A da, eto, mogu ja da vodim. A da ti razvijaš ovako neke svoje... Ja mogu opet da preformulišem ovo drugo pitanje. Nemoj. Nemoj zbog gledalaca... Niti je 1. april danas. Gospodine Drecun, danas je četvrta godišnjica, četiri godine rođendanje ove emisije. Ništa popio nisam, ja sam se isto izradio. Na današnji dan. Da, na današnji dan. Pa nekom je sa srećom. Hvala. Da bude još mnogo, mnogo godišnjica, pa da. Zato sam sebi dao za pravo da malo filozofiram. Ni kriv ni dužan sam ovde našao, ajde. Drug mi je, pa ko meni razumeće. Nisam pripremio, nisam znao šta me čeka. Ništa osim lepog raspoloženja. Ajmo vi sad, dobar dan, izvolite. Halo? Izvolite. A
Ako niste tu, onda ćemo da sad krenemo, ajde, da tako kažem, malo ozbiljniju priču. Stvarno se uzburkalo ovde na ovoj teritoriji, zvanoj Srbija i region. Pa ne znamo dakle da krenemo, ali ajmo da krenemo možda upravo od Kosova i Metohije, od tih nekih odnosa sa njima. Plaše nas da će možda Haradinaj da postane premijer. Ako on postane premijer, šta nas onda čeka? Eto, za početak. Svakako da sve ono što se dešava na Kosovu i Metohiji se odražava na celu Srbiju, ali i na region. Jer ne može da se odvoji ono što Albanci rade na Kosovu i Metohiji sa onim što bi režim u Tirani hteo. To je taj koncept neke jedinstvene albanske etničke države na Balkanu, odnosno Velike Albanije. I to jeste rak rana i mislim da je to najveći destabilizirajući činilac i da će to biti u narednom periodu celog regiona. I pored slabog ekonomskog razvoja, i pored radikalnog islamizma, i pored užasnog stepena korupcije i kriminala, sukoba velikih sila, mislim da taj veliko-albanski koncept zaista sve nas ugrožava. Pre ili kasnije, evo pogledajte kako je Makedoniju sustigao bumerang priznanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Svi su znali da će se to desiti pre ili kasnije. Evo, izgleda da se u Makedoniji dešava, ali te šta, ono što je za nas zanimljivo je kakva će biti politika te vladajuće garniture u Prištini nakon izbora. Očekuje se da ova koalicija koja je proistekla iz terorističke OVK, stranke Tačija, Haradinaja, Ljimaja, tu vidim da u toj koaliciji ima još nekih desetak stranaka. Ne znam da li su sve proistekle iz OVK, ali to je ta koalicija. Imamo kontradiktorne izjave u onom delu što nas najviše zanima. Prvo, da vidimo njihov odnos prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Očigledno će oni pokušati da razjedine srpske političke predstavnike, da bi mogli da mešetare, trguju sa pojedincima i da u određenom trenutku ih iskoriste kao pokriće za sve ono što rade, da pokažu pred međunarodnom zajednicom, pa evo, ima Srba koji podržavaju, a ovi drugi pod pritiskom, navodnim pritiskom Beograda, zapravo destabilizuju situaciju na Kosovu i da onda možda izglasaju neke zakone koji su potpuno štetni za Srbe na Kosovu i Metohiji. Dakle, taj deo treba da vidimo kako će se definisati politika te nove takozvane vlade u Prištini. Zatim treba da vidimo kakav će njihov odnos prema procesu normalizacije odnosa. Tači tu ide sa svojim izjavama koje su onako umirujuće, mislim su one više namenjene međunarodnoj javnosti, da proces normalizacije odnosa treba nastaviti i treba ga nastaviti, da će zajednica srpskih opština da bude formirana i mora da se formira, odnosno neophodno, jer u protivnom procesu normalizacije odnosa je obesmislen. A Haradinaj daje izjave koje su namenjene homogenizaciji albanskog biračkog tela, ali ta homogenizacija se gradi na jednoj ratobornoj antisrpskoj retorici i veliko-albanskoj. Dakle, pojačava se nacionalističko raspoloženje kod Albanaca da bi ova koalicija koja je proistekla iz ove kraje, koja na drugačiju način ne može dobije glasove, dobila što je moguće više glasova. Ostaje, kažem, da se vidi nakon izbora kakav će biti odnos prema zajednici srpskih opština, prema procesu normalizacije odnosa i na osnovu toga onda treba definisati i naše ponašanje. Ja sam duboko uveren da je besperspektivno i da može da dovede samo do novih sukoba eventualno zaustavljanje procesa normalizacije odnosa. Tu je strašno opterećujuće činjenica što će Ramuš Haradinaj, ako ta koalicija formira vlast, verovatno dobiti veoma značajnu funkciju, s obzirom da je on osumnjičen za najteže ratne zločine. Bez obzira što nije osuđen, veoma teško će biti bilo šta razgovarati sa njim i dogovarati. Tako da treba sačekati da vidimo rezultate izbora. Oni su, rekao bih, hajde očekivani, ali nikad se ne zna. Da vidimo kako će proći srpska lista i ove druge liste. Da li ćemo tu uspjeti da postignemo jedinstvo među srpskim političkim predstavnicima. To je možda najopasnije za položaj srpskog naroda na Kosmetu i za dalju odbranu Kosmeta od strane Republike Srbije, ako oni budu razjedinjeni. Računica je prosta, znate, za neke veoma važne zakone, poput tog zakona o vojsci ili promene kozonog ustava na Kosmetu, je neophodno da imaju dvotrećinsku većinu u Skupštini,
ali i dvotrećinsku većinu među onih 20, kako oni kažu, manjinskih poslanika, što znači da njima treba četiri sigurna glasa srpskih poslanika od onih 10 koji su zagarantovani i onda će imati mogućnost uz onih 10 drugih takozvanih manjinskih predstavnika da proguraju te odluke koje bi bile jednostrane i štetne po srpski interes. Dakle, komplikuje se situacija i također moramo da vidimo kakve su namere i koliko će Zapad dozvoliti da se oružane formacije poput sadašnjih kosovskih bezbednosnih snaga, navodno, transformišu u nekakvu vojsku i da li one mogu da budu zapravo logistička podrška za neke velikoalbanske aspiracije. Kad to kažem, imam u vidu prevashodno ponašanje bivše Kosovskog zaštitnog korpusa, koji je bio logistička baza, dakle, ubacivali su teroriste, ubacivali su naoružanje, pružali obaveštenu i svaku drugu podršku i teroristima na jugu centralne Srbije, ovo PMB na području Preša, Medveđe, Bujanovca i teroristima ona u Makedoniji. Ili imamo neku gledacinu? Ne, nemamo nikog na vezi, nego kolege malo slave izgleda napolju. Pa bih zamolio ako može da se zamole za malo tišine, jer ne možemo da se koncentrišemo. Vidite, oni sada intenzivno grade strukturu te buduće vojske. U budžetu su planirali i da nabave 5 helikoptera. 2 već imaju. Koliko sećam, mislim, imaju 2. Da nabave teško naoružanje. Jel da? Da, formiraju tu komponentu snaga za brzo reagovanje. I to onda ukazuje da su ozbiljne pripreme za nešto što žele da urade. Naravno, žele da idu u misije NATO-a, verovatno u okviru albanskog kontingenta, da time dobiju tu kao neku međunarodnu težinu. FOR, s druge strane, on smanjuje manevarsku komponentu, pojačava obaveštenu izviđačku, vrši neku vrstu sopstvene reorganizacije na Kosmetu i, kažem, sve u svemu, kad imate u vidu događaje u Makedoniji, kad imate u vidu te ratoborne velikoalbanske izjave, pa onda imate u vidu prestojeće izbore u samoj Albaniji, onda sve to čini situaciju veoma nestabilnom i teško je predvideti sada kojim će putem dalje ići. Naravno, tu je Srbija u stvari temeljni stup stabilnosti. Ako bismo mi počeli ishitreno da reagujemo, nervozno, da donosimo neke odluke na prečac, da ugrozimo i sopstvenu poziciju i da damo opravdanje, da otvorimo prostor za delovanje tih ekstremista, da oni mogu da se pozivaju, pa evo Srbija nešto tu radi, onda moramo mi da odgovorimo nasiljem, oružjem, onda to ne bi bilo dobro, prvenstveno ne bi bilo dobro po naše interese i po bezbednost srpskog naroda na Kosmetu. Zato mislim da Srbija u ovom trenutku veoma smireno, ali dovoljno snažno upozoravajuće reaguje na sve to i čini situaciju stabilnom. Da nije tako ponašanje Srbije, već smo sigurno imali mnogo, mnogo incidenata i na Kosmetu, možda i na jugu centralne Srbije, u Makedoniji. Mnogi se pitaju, reč upravo o tome, o toj mogućnosti da se zaštitimo i odbranimo od eventualnih takvih događanja sličnih. Šta se događa sa tim ruskim naoružanjem? Kažu maliciozni, pa da, to ste samo naduvali priču zarad dnevnih potreba političkih, a u stvari daleko smo od toga. Jesmo li daleko i koliko očito? Jel to čitate na takozvanim društvenim mrežama? Ne, ja samo pitam. Da, upravo to, da razjasnimo neke stvari, zato što mnogi podležu takvim informacijama, odnosno dezinformacijama. Nažalost, na tim društvenim mrežama je toliko budalaštine, verujte mi, ja to evo već nekoliko godina uopšte ne čitam. Srbija svoje kapacitete za odbranu zemlje od spoljnih, eventualnih i unutrašnjih izazova ne podiže samo na osnovu dogovoreno količine ruskog naoružanja. Da li su u pitanju avioni, da li su u pitanju protivvazdušni sistemi, da li je u pitanju oklopna komponenta, mi gradimo sopstvenim resursima našu vatrenu moć, dopunjujemo je resursima koje moramo da nabavimo u inostranstvu. Tako da, a čak i kad ne bi bilo ovog dogovorenog transfera naoružanja, Srbija ima dovoljnu moć, ali ne radi samo o ruskom naoružanju. Ima i nešto što je odlučeno da se nabavi sa evroatlantskog prostora, da se iskombinuje ono što je dobro
za nas, za naš koncept odbrane zemlje, za našu procenu bezbednosnih rizika i izazova, pravce ugrožavanja. Na osnovu tih procenata vi pravite onda, usklađujete u organizaciju sopstvenih oružanih snaga i određujete koja vam količina naoružanja i kakvog naoružanja treba. Šta vam je već izazov? Da li očekujete tenkovski prodor, recimo, iz neke susedne zemlje na nekom tenkoprohodnom pravcu, pa ćete sada da se suprotstavljate tome, ili se to čini malo verovatnim, ali je zato moguće, recimo, da dođe do nekih terorističkih akcija, da li spolja ubačenih islamista ili oni koji se nalaze na ovoj teritoriji, pa ćete onda da pripremate više specijalne snage koje mogu da se suprotstavljaju tome da ojačate obaveštajnu komponentu, izviđačku komponentu, zato su recimo i besplatne letelice. Dakle, od tih procena zavisi koja vrsta naoružanja vam je potrebnija i u kom pravcu ćete usmeravati. Mislim da je ovo sada što je planirano ovih 1500 pripadnika specijalne brigade, da će biti maksimalno naoružani, maksimalno obučeni, da je to izvanredna garancija prema onim takozvanim asimetričnim bezbednosnim izazovima koji su izgleda sada postali dominantni, kao što je terorizam, kao što je organizovani kriminal, da se tome treba suprotstaviti i da ćemo tu jačati svoju komponentu. Naša namenska industrija je pokazala da je sposobna da proizvodi vrhunsko naoružanje. Što se tiče ovog što je dogovoreno, mislim da će sve to stići, sprovode se određene procedure i tu, znate, kupovina aviona, odnosno ovde sada poklon Ruske federacije, pa remontovanje, to nije kao kad uđete u prodavnicu i kupite par patika. To se tako baš ne radi. To će stići, to nema nikakvih problema. Kad stigne, onda će se valjda ovi drugi učitelji reći a što ste nabavili uopšte to? Ne, zato što je bilo te priče da smo okruženi NATO zemljama koje jednostavno dozvoljavaju prelet tih aviona nama namenjenih nama ovde. A vidite, ne verujem da bi NATO ušao sada u tu vrstu političkog sučeljavanja sa Srbijom, sa kojom gradi partnerstvo preko programa Partnerstvo za mir. Najviši stadijum razvoja odnosa zemlje koja nije članica sa NATO-om upravo mi imamo. Zašto bi se tako gradila sada dalja politika tog partnerstva između NATO-a i Srbije? Srbija kad podiže sopstvene kapacitete, s obzirom da učestvuje u mnogim vojnim aktivnostima sa NATO zemljama ili sa Sjedinjenim Američkim Državama na bilateralnom planu, ona upravo podiže kapacitete da mogu da budu kompatibilni i sa NATO kapacitetima, odnosno da mogu da učestvuju u zajedničkim akcijama. Znate, ako idete u akcije Evropske unije, na primjer, ili Ujedinjenih nacija, vi kad gradite, dižete sopstvenu vojsku, modernizujete, suština svake reforme i povećanje efikasnosti svake organizacije i njena modernizacija, onda doprinosite tim zajedničkim aktivnostima. I zašto bi neko imao protiv toga? NATO od članica traži upravo da jačaju svoje armije. Ne verujem da je politika uopšte NATO ne bi bila po meni racionalna, bez obzira što Srbija neće da postane članica NATO, bez obzira na iskustvo iz 99. kad su nas onako zločinački bombardovali. Mislim da NATO sada drugim putem ide. Dakle, ne vidim zašto bi sprečavali transfer nekog naoružanja. Da li je kupljeno u Rusiji, da li je kupljeno u Izraelu ili bilo gdje, ili je kupljeno recimo u Francuskoj ili u Sjedinjenim Američkim Državama, ne bi to bilo po meni politički racionalno. Naravno, čak i kada bi bilo tako nešto, postoje drugi načini da se transportuje, legalni načini da se transportuje, da se transportuje avioni. Pa postoje mogućnost, naravno, ja mislim da nećemo doći u tu situaciju. Kada se završe potrebne procedure, imaćemo te migove. Nama je potrebna avijacija, znate, da ne bismo došli ko neke susedne zemlje u situaciju da nekoj drugoj zemlji plaćamo da ona svojim avionima štiti naš vazdušni prostor, obavlja te kontrolne letove. Dakle, ja mislim da mi, da smo na dobrom putu da napravimo jedan samostalan sistem za zaštitu našeg neba, za zaštitu bezbednosti države od eventualnog ugrožavanja iz vazdušnog prostora. To znači da mi treba da imamo dovoljan broj borbenih aviona i za ovaj prostor ćemo najverovatnije imati veoma, veoma značajan broj. Mi smo ipak mala zemlja. Da onda treba da imamo odgovarajuće sisteme za otkrivanje eventualnog ugrožavanja iz vazdušnog prostora. Znate, šta vam vredi da imate i protivvazdušne sisteme? Sve ako ne otkrijete na vreme
ili krstareći projektil, ili neprijateljski avion, ili bilo šta. I za to je neophodno, dakle, po meni izgraditi bar još dva radara, mislim da se jedan radi zbog ovog problema koji imamo sa NATO-om na Koponiku, dole Besna Kobila na jugu centralne Srbije kod Vranja i eventualno Fruška Gora. I mislim da bismo time opet mogli da vidimo sve od Jadranskog mora do Crnog mora i naravno da imate sisteme za protivvazdušnu zaštitu. Da li se radi o sistemima poput, recimo, buka za zaštitu, neposrednu zaštitu objekata, recimo, aerodroma, baziranja MiG-29, ali morate da ih zaštite za presretanje eventualnih krstarećih projektila naoružanih bespilotnih letelica. Kad to budemo iskompletirali, imat ćemo taj jedan samostalan sistem i koji će biti moćan sistem. Ali taj sistem, znate, taj sistem se ne gradi da bismo, zato što smo mi sigurni da će nas neko napasti, zato što hoćemo sa nekim da ratujemo. Mi jednostavno samo štitimo naše nebo. Svaka država, pogledajte u bilo kojoj, u bilo kom savezu, da li u pitanju ODKB, da li u pitanju NATO, svi oni pokušavaju da izgrade zajednički sistem upravo te protivvazdušne odbrane, protivvazdušne zaštite. Dakle. Zajedno. I svaka zemlja to radi na svojoj teritoriji. I onda se to ukomponuje u sistem. Dakle, i mi smo ovde u jednom, treba da budemo u jednom regionalnom sistemu zaštite vazdušnog prostora. Ako je naš vazdušni prostor slab, nezaštićen. Ili bugarski, recimo. Ili grčki. Teroristi dođu posled nekog aviona, prelete, recimo, teritoriju neke zemlje ili susedne Albanije. Prelete, ovi tamo ne mogu uopšte, jednostavno, niti ih registruju, niti mogu da ih zaustave. Odmah su ugrozili i naš vazdušni prostor. Ako Albanija ima sopstven sistem koji može da zaustavi takve letelice pod uslovom da nema neprijateljske ambicije prema Srbiji u smislu nekakve agresije, onda je to nama takođe jedan deo, sastavni deo odbrane našeg neba. To je taj kolektivni sistem koji zbog ovih protivurečnosti istorije neprijateljstva među mnogim balkanskim državama trenutno nekako izgleda kao možda maglovita perspektiva, ali mislim da je upravo taj kolektivni sistem zaštite od napada iz vazdušnog prostora, govorimo o asimetričnim izazovima, možda onaj koji može da donese najveći efekat. I zašto bi sada bilo ko imao nešto protiv toga? Pa ako Srbija ima sigurno nebo i susedne zemlje će imati garanciju više da iz našeg, preko našeg vazdušnog prostora neće biti ugrožena njihova teritorija. Neko je želeo, a da li još uvijek želi da se ja ju ne znam, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vašeg gosta i želim da kažem da izuzetno cenim njegov rad. To je čovek koji je jedini realno i racionalno uvek istakao i ostavio za istoriju u svom radnom tragu. I jedini koji je zvanično, kako da kažem, pravi poslanik. Želim da čujem dva odgovora od njega, ako je dozvoljavate. I tri. Pošto sam jako dugo čekala. Jest, hvala. Da li je gospodin Drecun upoznat, obzirom da je govorio o našem nebu, ko to nadleće, naravno u ono vreme dozvolom Vuka Draškovića, nebo i ispušta tragove u vidu praha koji se spuštaju na tlo u vidu nekih miti? Dobro. I da li može da mi kaže kako je njegovo viđenje, ovo je moja sugestija, da li poslanici mogu da se odreknu svojih primanja zarad svoje zemlje Srbije? Hvala najlepše. Poslanici da se odreknu s plate. Ja sam često, da vam kažem, ja sam često, da, godinama gledao nebo i upravo pod utiskom tih tekstova i mnogih ljudi koji su govorili o mogućnosti da se nešto, neke hemikalije bacaju iz vazduha i da time može da nam se zatruje zemlja ili da se promeni njena kiselost, recimo, pa da se uništavaju autohtone biljke. Ali nemam neku valjanu informaciju. Moram da kažem da tu imam dilemu šta se zaista dešava. Nisam to nešto posebno istraživao i ne mogu da kažem. Imam mnogo sumnji, opravdanih sumnji da se nešto dešava. Znate, ali to ipak stručnjaci treba odgovore. Kad uporedite samo, znači, onaj trak koji ostaje iza mlaznih aviona. Vidite, kad neki prolete, to brzo nestaje. A negde dalje? A negde se onako širi, postepeno nešto, kao da nešto pada, stvara se neki oblak. Ali kažem, nisam uopšte kvalifikovan da bih mogao da procenim sve to. Što se tiče poslaničkih plata. Poslanička plata je 70
72.000 i imamo taj paušal dodatak, zato što nemamo ništa drugo, 28.000. I to je sve. Poslanici koji putuju iz unutrašnjosti, oni dobiju troškove goriva i smeštaje ovde. Dakle, plata poslanika je negde oko 100.000 dinara. Neki poslanici rade, ja sam recimo na plati u Skupštini, primaju platu, neki ne primaju platu zato što su zadržali svoja radna mesta i tamo primaju platu. I oni ne primaju u Skupštini platu, primaju samo taj dodatak. Odricanje od plate poslanika bi podrazumevalo da poslanik ima na drugom mestu platu. Ako bi se ja odrekao od plate, cela moja porodica bi onda mogla da živi od prosjačanja na ulici. U tom smislu ne razumem pitanje ove gledateljke. Morate da shvate da i poslanici imaju porodice, da i poslanici trebaju da žive. Evo, ja sam rekao tačno. Šta imamo i koliko imamo? Dakle, sve drugo je budalaština. Priča o restoranu. Znate, mislim da je suviše mizerno govoriti o tome da li će poslanik da ode u restoran. Ranije smo to zvali menza, jel se sećate? Menza, kako da ne. I to svaka veća firma ima. Ili mora da trču preko puta dole u kosovsku pekaru i kad dođete u pekaru kaže, e, vi poslanici ko da nemate para da jedete, nego kupujete kifle. Pa mislim, šta god da uradite, ne valja. Nisam nepošten, nisam nečastan, niti primam ne znam kakve pare i ostalo, sa tom platom izdržavam porodicu i ne prihvatam da me stave u isti koš sa nekima. Niti imam negde članstvo u nekom nadzornom odboru, ni u jednom jedinom. Nikakva druga primanja. I odreknete se tih primanja, po čega ćemo da živimo? Pa vi se, ajde sad ne preterujte. Znate, i mnogo napora ulažem. Mnogo toga radim, onoga što se ne vidi. Sedenje u skupštinskim klupama je u stvari najlakši deo posla. Ali treba raditi mnoge druge stvari. Treba se uhvatiti u koštac, pogotovo ovi problemi vezano za kosmetiku, predsednik odbora za Kosovo i Metohiju, evo tu radnu grupu što smo formirali. I trpite napade sa svih mogućih strana. Pa to je zaista degradirano. Znate li vi kolike plate poslanici imaju svuda po svetu? I u državama koje su ekonomski slabije od nas. Znate li šta sve imaju? Dobio i službene automobile da je koristio posao. Imaju i zamjenike koji primaju plate da one i more da rade. Imaju ogromne plate. Predsednik odbora, ja kao predsednik odbora za Kosovo i Metohiju imam dodatak na platu 4.000 dinara. Nemam prava, recimo, kad su sednice odbora, ni kafe o trošku skupštine, znate ono što je bilo, za ljude koji dođu, za gosti. Sve sam poručujem i sam plaćam kao predsednik odbora. Po meni to nisu nikakve uštede. Drugo, cene u tom restoranu su gore. Pa dođete, izvolite, vidite. Novinare koji pišu o tome, ja ih stalno viđam u restoranu, a da ja tamo ne idem baš. Odem kući. Ne, zaista vam kažem. I uporedite cene. Uporedite cene. Nemojte da gledate kafu koja, ja ne pijem. Kafu volim, espresso recimo. Tamo. Uporedite cene u restoranu, recimo RTS-a, u drugim institucijama, u Tentu ili bilo gde. I ove cene, pa ćete videti. Prema tome, ta priča oko poslaničkih plata, oko svega u redu, poslanik treba da se odrekne plate zarad, kako reče gledateljka, dobrobiti Srbije. E, super. I sad samo ja pitam, kad se poslanik odrekne plate, od čega će da živi? Ili možda gledateljka uvek misli da poslanik onako nešto sa strane. E, pa ja ne drpam. Ne drpa. I hoću da me plati moja država, šta god da radim. Kad sam radio u RTS-u, tražio sam platu od RTS-a. Kad radim u skupštini, tražim platu i časno obavljam svoj posao. I ponašam se sasvim normalno u skladu i sa poslovnikom i sa ustavom i pristojno nikog ne omalovažavam, poštujem sve kolege poslanike bez obzira što smo politički neistomišljenici, nedoživljam i kao protivnicima i svim snagama pokušavam da nešto uradim kao poslanik i mnogo, mnogo trošim novca od te plate za poslanički posao. Znate, ja nemam službeni telefon. Predsjednikom odbora za Kosovo i Metohiju. Nego svoj. Samo svoj. I često mi ga isključuju, pa ne mogu da komuniciram vezano za posao. Ja nemam službeni auto da me vozi gore dole. Svudim sa mojim. Ljudi me zovu non stop da gostujem po televizijama lokalnim kao predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju.
Znate šta, ako odem svuda tamo, svake večere bi trebao da idem, pa neće mi biti dovoljna ni plata za gorivo, niti mi ko plaća gorivo, niti ono jedno vreme samo putarinu nismo plaćali i to plaćamo. Pa čekajte, kako može onda poslanik kako se odrekne plate i da živi, da izdržava porodicu i da funkcioniš uopšte kao poslanik? Mislim da ste ovo sve, gospodine Drecun, lepo objasnili i mislim da je naša sad gledateljka kako imala neke predrasude u svemu tome, to ja govorim o sebi, da vam kažem nešto. Naravno, svako svoje ime. Ajte vi sad, izvolite, halo. Halo? Bili ste tu, pa niste, jel? Halo? Ajde malo sad ovako. Ajmo malo do Crne Gore, može? Ajde. Tu smo blizu. Jel ćemo na more? Pa na more, da, na more. Tvrdnje ministar spoljnih poslova Crne Gore, Srđana Darmanovića, o navodno mešanju... A kada si nešto bio posljednji put na moru? Na moru? Da. Prošle godine. Pa vidi se, imaš još uvijek boju, iz kako sam ja beo. Boju košlje je po crnom. Dakle, gospodin Darmanović je rekao da u stvari se Rusija meša u unutrašnje stvari te zemlje, pa zbog toga Crna Gora mora da traži zaštitu NATO kišobrana i zato se oni sada ulaze u NATO pakt i tako dalje i tako dalje. Kako vi, gospodine Drecun, gledate na ta događanja u Crnoj Gori? To je vrlo interesantno, zato što smo mi, brate, jedan narod, mojka misli šta god hoće, ovo se emisija direktno preuzima, na nove televizije u Herceg-Novo direktno preuzima, pa nas gledaju i dole. Šta vi kažete? Pa slušajte, moj je otac Ljubotinjen, pored Cetinja, odatle. Odmah? Da, majka iz pokojne Surdulice, tu, kod Vranja. Ali je Njegoš najbolje odgovorio na to pitanje, da li smo jedan narod? Pa jesmo, šta bi bili? Njegoš je u onoj zbirci pesama, ako ste čitali, napisao posvetu, koja je bukvalno ovako glasi. Srpskom rodu svome, srpskom rodu svome, vladika crnogorski. Eto, šta više? Pa šta više, mislim da pričamo o tome, jesmo li ili nismo jedan narod. Nažalost, i kroz istoriju je bilo neke stvari, posebno oko ujedinjenja i nekih zločina koji su počinjeni od strane pristalica ujedinjenja nad onima koji su bili protiv, to je ostalo zabeleženo u delu sećanja srpskog naroda, oni se sada zovu Crnogorcima u Crnoj Gori. Ta podela je veoma, veoma snažna, veoma je nabijena tenzijama. Svega je bilo tamo i mislim da to nije dobro. Znate, svaki neprijatelj srpskog naroda, kad kažem srpskog naroda, mislim i na taj srpski narod u Crnoj Gori, ma kako on sebe znao. Neka bude, mislim, ko što hoće. Kad bude i Marsovac, ali ja i doživljavam kao jednu krv, jedan narod. Svako ko vam želi loše, zlo, on samo gleda da vas podeli. I da onda napravi od vas krajiške Srbe, Šumadince, Vojvođane, Crnogorce, ove, one. A sve se najlakše se odredi, kažete, Srbi. Tako da, nažalost, to je taj naš usud. Ovo o čemu govorite, Crna Gora je već duže u raljama tog geopolitičkog sučeljavanja velikih sila. I ja hoću da vas ponovo podsjetim, to sam kod vas govorio nekoliko navrata, jer mislim da je to možda najbolja ocena onoga što se dešava ovde. Izjava Johna Kerrya, tadašnjeg američkog državnog sekretara, novembar 2014. kada je rekao da se na liniji vatre u sučeljavanju Rusije i Amerike nalazi između ostalih i Crna Gora. Makedonija, Crna Gora i Srbiju je spomenuo. Ta linija sučeljavanja u Crnoj Gori je išla preko toga da Zapad želi da oslabi ruski uticaj na procese u Crnoj Gori. Ruski uticaj tamo bio prvenstveno ekonomski. Tamo je mnogo Rusa koji su pokupovali nekretnine, zemlju u Crnoj Gori, zatim taj ekonomski interes, svakako da je tu prisutan i medijski interes Rusije, da je prisutna i obaveštena komponenta, sve zemlje to rade, mislim. Treba otvoreno reći o tome. Ali Rusija nije uspevala da postigne u određenim fazama dovoljan stepen političkog uticaja na rukovodstvo Crne Gore. U jednom trenutku, u periodu, mislim da je Đukanović bio u dosta dobrim odnosima, ako se ne varam, sa ruskim rukovodstvom ili delom tog rukovodstva. Sećate se onih priča da će bivši gradonačelnik valjda beše ono Moskve da gradi tamo na onom poluostrovu neki veliki kompleks. Bili su to dosta dobri odnose. Onda je Đukanović krenuo u drugom pravcu. A što?
Pa verovatno da zaštiti sopstvene lične interese, da se zaštiti. Znate, Đukanoviću su na zapadu gledali kroz prste, kao što Hašemu Tačiju gledaju na Kosmetu. Mnogo toga, prvenstveno zbog toga što je on trebao da bude faktor destabilizacije i napada na Miloševića tada, pa onda da prizna secesiju Kosmeta, pa onda da se umanji ruski uticaj. Rusima je mogla da bude interesantna, ajde da kažemo, baza za odmor njihovih vojnika, za remont negde u Bokvi Kotorskoj. I to je eliminisano. Oni nemaju sada nigde mogućnosti tu u Jadranskom moru da baziraju svoje brodove. Traže po Sredozemnom moru moguće baze. Evo vidimo Siriju. Bio je dogovor i oko Libije u vreme Gadafija. Dakle, potpuno je eliminisan politički ruski uticaj na sadašnje rukovodstvo Crne Gore i zaoštravaju se ti odnosi. Ekonomski uticaj se smanjuje, ali ono što jeste činjenica da je ogroman broj građana Crne Gore, uprkos ovoj priči o članstvu Crne Gore u NATO-u, i dalje veoma pozitivno naklonjen ruskom narodu, i to neće moći da se promeni u neko dogledno vreme. Ali vidimo smanjivanje uticaja Rusije u Crnoj Gori preko članstva Crne Gore u NATO. I dakle, taj deo te linije vatre je u ovoj fazi okončan u korist Sjedinjenih Američkih Država, odnosno NATO-a. U Makedoniji takođe. Da. Da. Srbija je takođe bila spomenuta. Mi uspevamo da držimo politiku u skladu sa onim što je realnost u svetu, a realnost je da se stvara jedan policentričan svetski poredak sa više polova svetske moći, ali s druge strane, i realnost je da je upravo Balkan čvrsto u zoni svih vrsta interesa i političkih i bezbednosnih i ekonomskih, upravo Evroatlantskog saveza. I zato je naš strateški prioritet članstvo u Evropskoj uniji, maksimalna saradnja sa NATO-om, bez ikakve želje da postanemo članica bilo kog vojnog saveza, ali istovremeno i saradnja sa tim novim centrima moći u tom policentričnom svetu koji se stvara. I tu uspevamo da izbegnemo sada tu liniju vatre. Bilo je malo nekih pokušaja, pritisaka, to smo videli preko onog protesta Ne davimo Beograd, pa smo videli sada posle predsjedničkih izbora, ali nemaju materijal za to, dakle nemaju podršku. Ogromna većina građana želi stabilnu Srbiju i mislim da će u narednom periodu to biti najveći izazov za novog predsjednika Srbije Vučića da održi upravo ovu politiku, jer posle toliko decenija mislim da Srbija prvi put vodi jednu ispravnu spoljnu politiku i da se korak po korak uspešno pozicionira uprkos svim problemima i pokušajima bočnih udaraca i vraćanja unazad, da se pozicioniramo na međunarodnom planu na način da možemo efikasno da zaštitimo mnoge naše interese. Ako ste tu, izvolite, ako niste, da čujem. Jesam. Tu ste, izvolite. Molim jedno interesantno pitanje. Pozdrav od Milana iz Zemuna. Milana, izvolite. Svi epiteti gospodinu Drecunu za ono što iznosi i pratim ga dugo vremena i to je jako lepo čuti od njega puno podataka. Međutim, nešto što izbegava da kaže gospodin Drecun, u čemu je problem kod srpskog življa na Kosovu, da oni ne mogu biti jedna ujedinjena celina koja će nastupati tako pred Šiptarima, pred svetom, pred Srbijom. Vidimo, idu u nekoliko kolona na te izbore, neće postići ništa, razjedinjeni, pa ni ovdje opozicija ne može ništa, većina odlučuje. Šta je to, da li je narodu objasnjeno dovoljno da zna, ako su ujedinjeni, ako postoji srpska zajednica, imajući u vidu da je predsjednik Vučić rekao da se 450 miliona daje za Kosovo dole, nema problema, okej. Okay. Šta je sa ovim ljudima? Ja toliku razjedinjenost vidim između njih da se oni sami glože, njima Šiptari ne trebaju da ih da im prave smetnje, nego hoćete mi reći, da li ste vi, evo, recite mi lično, da li ste vi ikada sa njima razgovarali i rekli koja je ta dobrobit da su oni ujedini? Ja vam se zahvaljujem. Oprostite, moja priča ima pozitivnu konotaciju. Hvala. Ba, šta znači ona ocila je ili 4S?
stara priča i ne sluga Srba. Znate šta? Srpski narod na Kosovu i Metohiji je zaista u veoma teškom položaju. On je egzistencijalno ugrožen. Samim tim je mnogo podložniji raznim uticajima u nameri da opstane, da se preživi. Kada govorimo o opstanku srpskog naroda, moramo da se svedemo na nivo svakog pojedinca koji mora da opstane, da njegova porodica opstane i time se čuva kolektiv srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Nažalost, ima pojedinaca, i to smo videli i minulih godina, koji su bili spremni da paktiraju sa Albancijem u onom negativnom smislu. Dakle, ne da štite interese celine srpskog naroda i države Srbije na Kosovu i Metohiji kada su prisutni u institucijama koje funkcionišu, nego su gledali da zadovolje samo neke svoje lične interese, interese svoje porodice, svojih rođaka, prijatelja, gdje su Albanci čak i novcem uspevali da mešetare, davali, obećavali, davali. Imamo sada situaciju da je vlada Republike Srbije jasno i glasno rekla da podržava Srpsku listu, da je neophodno da Srbi imaju jedinstvo svojih političkih predstavnika da bi se suprotstavili onome što svi očekuju da će Albanci pokušati da urade, što bi bilo na štetu srpskog naroda, i da je neophodno da srpski politički predstavnici budu u punoj koordinaciji saradnje sa vladom Republike Srbije. Sada se pojavljuju pojedinci koji očito imaju političku ambiciju koju nisu mogli da zadovolje preko eventualno srpske liste, koji onda žele da realizuju, ne znam kako da protumačim, neke svoje političke, lične interese, možda i neke druge, jer ako ne poslušate svoju vladu, vladu Republike Srbije, ako remetite jedinstvo, kada je ključno i neophodno da se dobije tih 10 garantovanih mesta u parlamentu, ali da tu budu jedinstveni ljudi, a ne da imamo kao što smo nedavno imali iskakanje. I onda imate strah da ako pojedinci dobiju te poslaničke mandate, da li će biti podložni pritiscima jer ne sarađuju sa Srpskom listom, samim tim ne sarađuju ni sa vladom Republike Srbije, pa koji je njihov kapacitet da se odupru, recimo, ne ucenama, ne obećanjima, ne aj čak da kažem grubo i novcu, eventualno, ako bi neko ponudio od Albanaca da glasaju za nešto što je suprotno interesima Srba. Kakav kapacitet imaju? Ili zastrašivanje? U kolektivu ste jači? Ili kad neki kažu o ti koji su predali liste, Srpska lista nije ispunila ono što je obećala, što nije tačno. Pa ja pitam, dobro, ako Srpska lista kao kolektiv koji ima punu podršku vlade Republike Srbije nije ispunila nešto, pa kako ćete vi, pojedinci, da ispunite to? Pa koja je to vaša snaga? Sad će da ode neki PP tamo i da kaže, tačno je, slušaj, ti, ja ću da te podržim, pojedinac, ja donosim jedan glas u parlamentu i ti ima da formira zajednicu srpskih opština. I ovaj će da se toliko uplaši od njegove snage, te, da će odmah da se... Jer pustite te prazne priče, neophodno je jedinstvo. Lični interes, ako ne možete da zadovoljite preko srpske liste, pokušajte na drugi način, ali ne tako što ćete s Albancima mešetariti protiv srpskih interesa. Dakle, mene zaista to veoma, veoma onespokojava, ta srpska nesloga. Vjerovatno. Ali, s jedne strane, da kažem nešto, ja razumem strah tih ljudi, želju da nekako obezbede sebi, svoje porodice, pa onda. Međutim, moja poruka je mislite prvo na kolektivni interes, pa onda na pojedinačni. I sada vi, ako ste tu, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vama i vašem gostu. Što kaže naš pametni narod, istorija je učiteljica života. Pa tako, gospodin Josip Broz je postavio Miladina Popovića, koji je javno izjavio da Kosovo i Metohija treba da se pripoje Albaniji. To vaš gost sigurno zna. Njega je podržao i gospodin Mugoša. Sam gospodin Josip Broz je rekao da Kosovo i Dukađin, da Dukađin u stvari Metohija treba da se pripoji Albaniji. 46. Jugoslavija je 56
20% svog nacionalnog dohotka Albanije finansirala Jugoslavija. 56. najveći neprijatelji Jugoslavije su održano je suđenje u Prizrenu. To vaš gost veoma dobro zna. Znači, najveći neprijatelji, taj osuđenik... Čekajte, pa izvinite, raširili ste mnogo priču. Imate li... samo jedan minut. Pa ne mogu da vam minut, mnogo je prijatelju... Kad je bio predsjedništva SFRJ, je znate, a naš narod ga je oslobodio. Koga je oslobodio? Oslobodio ga Krcun, oslobodio ga Ranković, oslobodio ga Josip Broz. Što se tiče zajednice srpskih opština, pa to je formirano u Hrvatskoj 41. 18. aprila. I to je propalo. I sam gospodin Dresun zavarava ovaj srpski narod. Ne, nećete tako moći. Samo sam čekao kad ćete da krenete tom linijom. Ne može to tako da se kaže. To već je jedna vrlo opasna optužba, neargumentovana totalno. Nemojte tako da... Krenuli ste mnogo široko da biste sad na kraju prosuli neku uredu. Ja razumem zabrinutost. Ma da, ali ne može to ovako. Svi su mi zabrinuti. Naravno, nije korektno. Niko nikog ovdje ne zavarava. Dakle, ako je ovaj... Samo vi zaluđujete srpski narod. Ne, ako je ovaj gledalac politički svestan da ne može niko da ga zavarava, zašto onda misli da možemo da zavaravamo Srbe na Kosovo i Metohiji? Pa nisu oni ni gluplji od njega, ni politički nepismeni. Još bolje osjećaju. Znate, kad živite tamo, kad vam neko nešto kaže, ovo je jedina šansa da ojačamo vaš položaj, vi najbolje sami procenjujete. Zašto ovaj gledalac i mnogi drugi tretiraju Srbe na Kosmetu kao da su ljudi politički potpuno nepismeni, kao da su malte ne retardirani ljudi, pa nemaju pojma i sad neko može njima da priča prvu priču. Pa njima ne možete da prodate laž priču, zato što su oni direktno ugroženi. Ko je ovo veliki branioci ovo Srba na Kosmetu? Pa oni najbolje valjda znaju. Šta će odavde neko im soli pamet? Dakle, pitanje je samo, tačno je ovo što je gledalac govorio, dakle, u vreme komunizma. Znate, u vreme komunizma prvo, posle drugog svjetskog rata je masovno Tito sprečavao i njegovo rukovodstvo da se Srbi koji su proterani u vreme kada je funkcionisala fašistička Velika Albanija, da se vrate na Kosmet. Ja sam bio iznenađen kada je formirana ona kopnena zona bezbednosti nakon dolaska međunarodnih snaga na Kosmet, 5 km, odnosno vazdušni prostor, 20 i koliko beše ono. Dakle, od administrativne linije prema unutrašnjosti Srbije. Posle sam našao u literaturi da je komunističko rukovodstvo odmah posle oslobođenja, posle Drugog svjetskog rata, formiralo upravo tu istu kopnenu zonu bezbednosti i zabranjivalo Srbima da se i tu vrate, ne samo na Kosmet, koji su prodali, nego i tu. I onda su ta sela etički očišćena. To je sad ovo vamo područje Bujanovci i Preševa. Ili, pogledajte, recimo, sve kamere su snimale kad Albanac dođe sa kečetom ono ranio Tito vreme u Beograd. To je fenomenalan doživljaj. Kad i pozitivno, kad Srbin u sred Šumadije stavi šajkaču bez kokarde, to je veliko srpski nacionalizam. Etničko čišćenje jeste sprovođeno u celom posleratnom periodu. Ono je bilo prilično nevidljivo jer tadašnja komunistička vlast nije želela da to prikazuje, da se talasa. I to je, a uslovno da kažem, treći veliki talas kroz istoriju etničkog čišćenja Srba sa Kosmeta. Ali kada je u pitanju zajednica srpskih opština, tu ne mogu, sagledao sam da se složim. Pitanje je, dakle, samo na koji način mi možemo da ojačamo položaj srpskog naroda na Kosmetu i da sprečamo Albance da donose neke jednostrane odluke. Zašto se Albanci protive zajednici srpskih opština? Na sve načine pokušavaju da je nestvore. Čujte, pa tu bi gledalac morao malo da razmisli. Ako kaže da je to prevara sa zajednicom srpskih opština, i ne može da se poredi ovo što on rekao kada je bila formirana zajednica u Hrvatskoj i ova zajednica srpskih opština, dakle, da mi imamo punu kontrolu nad našom južnom pokrajinom. Naravno da bi situacija bila drugačija. Da li gledalac možda misli da možemo silom da nametnemo našu volju na Kosovo i Metohiji? Pa ne možemo. Mi moramo da gradimo mehanizam koji Priština neće razarati. Sve naše institucije koje funkcionišu, uključujući i obrazovanje i zdravstvo i opštine i okruge, Priština pokušava da razori. I to čak uz pomoć međunarodnog prisustva na Kosmetu. I to su nestabilne institucije. Svakog trenutka malo pa pritisak ide.
Mi smo sada trebali da napravimo jedan mehanizam koji će morati Priština da prizna, a da preko tog mehanizma upravo država Srbija bude prisutna na Kosovu i Metohiji, da niko ne remeti to prisustvo. I zato nam je potrebna zajednica srpskih opština. Srbija će finansirati, ona će preuzeti mnoge nadležnosti opština. I sada mislim da smo stvorili deo tog mehanizma koji je dobar. Srbi imaju vlast u 10 lokalnih samouprava, Srbi, ti izbori jesu sprovedeni po zakonima koji funkcionišu na Kosovu, ali oni funkcionišu. Mi nemamo snage ni mogućnosti da ih poništimo. To što ćemo mi pričati ne priznajemo, ne priznajemo, ne priznajemo, ne znači ništa, jer funkcionišu te institucije. I sad je pitanje, da li pustiti da te institucije rade bez Srbe i donose štetne odluke po Srbe, a oni, nažalost, imaju snagu da nametnu volju Srbima, na posebno Južno Dibra. Dakle, deo mehanizma za zaštitu srpskog naroda je stvoren preko briselskog procesa. Oni su uzeli vlast u 10 lokalnih samouprava. Sada želimo da drugi deo tog mehanizma po svaku cenu izguramo. To je zajednica srpskih opština. Priču, hvala puno. Bilo mi zadovoljstvo. Meni posebno, pogotovo onaj prvi deo našeg druženja, je bio ovako dosta simpatičan. Ali to je tako kad se malo slavi. Hvala vama što ste danas bili sa nama. Mnoge stvari ste mogli da naučite. I uvek, ajmo još jednom pravilu glase ovako. Svako ima pravo na svoje mišljenje, bez ikakvih ureda i tako insinuacija i tako dalje, tako dalje. Ovaj ovde gospodin je proveo kompletno invaziju NATO pakta u rovu sa Barabar zajedno sa našim vojnicima, sa našom vojskom i stalno je bio izložen tome da smrtno strada. Pa je bio heroj i bio tamo i zato vrlo argumentovano priča. Ja ga poštujem, ja ga cenim. Moram da kažem, ja ga i volim. Neka shvati kako hoće. Prijetno.